U principu, moja ideja za veliku stvar jeste produžetak naše akcije koja je počela još pre dve godine, ove sa žurkom baš za malog Matiju. Akcija traje do kraja januara, broj drugi blok ove akcije, prvi blok je bilo žurka u Smeču. Januar mjesec posvetit ćemo još jednom našem sugrađaninu, ali prvo moram dobiti odobrenje, sve ono što je potrebno, saglasnost, tako da bićete obavešteni o tome. Za početak ova akcija bit će gotova do kraja 2016. januara mjeseca, a u principu mi uvijek imamo neke nove ideje i nove akcije, dosta akcije stoji za nama zapravo, tako da danas će biti blagodno blagovremeno obavešteni o sve.